Sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija prekinuta je ubrzo pošto je počela. Poljanski je zatražio da predstavnica Prištine promeni ili ukloni zastavu takozvanog Kosova jer, kako je naglasio, takozvano Kosovo nije opšte priznata država. To je teritorija i osam članica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija ne priznaje Kosovo kao državu, naglasio je Poljanski. On je dodao da je Rusija protiv učešća predstavnika Kosova na sastanku i skrenuo pažnju članica da predstavnica Prištine sedi ispred oznaka takozvanog Kosova. On je dodao da Rusija nije protiv učešća predstavnika Kosova na sastanku i skrenuo pažnju članica da predstavnica Prištine sedi ispred oznaka takozvanog Kosova. Kada su Albanci iz lažne države oklevali da učine kako im je rečeno, ruski predstavnik počeo je gromoglasno da im ponavlja da sklone zastavu. "Sklanjajte tu zastavu, to nije država", grmeo je Poljanski. Poljanski je zatražio da predstavnica takozvanog Kosova promeni pozadinu ili ukloni zastavu kako bi se nastavila sednica, nakon čega se za reč javio predstavnik Ujedinjenog kraljevstva. Britanski predstavnik je na to uzvratio da ova sednica nije zvanični sastanak Saveta bezbednosti na kojoj se primenjuju ta pravila i dodao da je na poslednjem sastanku bila ista pozadina kao danas, zbog čega, kako je rekao, ne vidi razlog da se od predstavnice Prištine traži da promeni pozadinu na kojoj je kosovska zastava. Prenos sednice je nakon ovoga prekinut radi konsultacija iza zatvorenih vrata.